Šta te najviše Pa pogodilo? najviše me pogodilo to što su oni mene predstavili kao nekog ko je Kao nekog glupaču, budalu. Ne. Oni su mene predstavili kao da sam ja pokupovala fabrike za 3 eura i da sam narod isterala na ulice kao što je bilo tokom vladavine Đilasa do dolaska predsjednika Aleksandra Vučića na vlast. Znate kako, ja sam neko ko se uvek bori, meni nije bitno i ne volim ljude koji mašu nekim diplomama. Mene su roditelji vaspitali da funkcije nisu bitne. Šta si ti završila? Ja sam završila pravni fakultet, ali meni to nije važno. Jer da je meni to važno, ja bih bila u sudu ili bih bila advokat. Ne volim ljude koji dođu u politici i mašu nekakvim diplomama. Mene je deka naučio, on nije bio nikakav funkcioner, on je mnogo voleo Slobodana Miloševića, on je meni rekao: Ana, u politici možeš da ideš jer si ti neko, jer ja i mimo politike pomažem ljudima, mene to ispunjava, ja sam takva osoba. I funkcija je jedna humana ideja. Znači, ko voli da pomaže ljudima, ko ne voli da tu dođe da se dokazuje kao idi i radi u svoju profesiju. Šta ćeš ti u politici? Mislim, meni to nije jasno, meni to zaista smeta među političarima što svako forsira to je ja sam ovo, ja sam ono. Ti si tu da služiš narodu i da pomogneš narodu i državi jer tebe taj narod bira. Nije ti izabrao da budeš advokat ili sudija. Mislim, to je neko moje viđenje, možda ja grešim, ja se izvinjavam.